Janoš, 12.09. Tako ja kažem 3.2, kraće. Hidroelektrana radi, ali malo. Evo kako izgleda grad. Tragovi noći, svi mogu da ne rade, ali ovi ljudi. Boris jutros reče da je bila magla kod njih, pa da je sad sumaglica i reče da će se povremeno pojavljivati sunce, još ga nema. Prođe i to. Doček nove godine, ko će s kim, šta će da se jede, da se pije, sve je gotovo. Smo doprinili da bude bolje, onda ajmo ovdje, onda dobro, ako će alkohol i domaća životinja. Ovo je prvo rekoše poliklinika, klinika, a sad kažu bolnica. Baš dobro. Konkurencija.